U nedelju 13. oktobra odigrana je utakmica Super B rukometne lige Srbije za žene, gde su se sastale ekipe ženskog rukometnog kluba Sloga iz Petrovca na Mlavi i ženskog rukometnog kluba Topličanin iz Prokuplja. Utakmica je završena pobedom domaćina, rezultatom 28-27. Za igračicu utakmice proglašena je igračica ženskog rukometnog kluba Sloga, Anđela Gudžić. Velika pobeda Sloge večeras, jedan poen razlike. Do samog kraja je bilo jako onako neizvesno. Šta kažete na utakmicu? Dobroveče. Želim da kažem da je utakmica jako bila neizvesna od samog kraja, kao što ste i rekli, zato što su obe ekipe jako kvalitetne. Borile smo se do kraja, što ste mogli da vidite. Našim raznovrsnim napadom smo uspeli da razbijemo njihovu odbranu i time smo uspeli da dođemo do boda prednosti i da uzmemo dva boda. Pa evo, na početku ja ću da čestitam prvo protivniku na izuzetno fair i korektnoj igri i mislim da je drugačiji rezultat bio, isto ne bi bilo nezasluženo, jer mislim da se ekipa Topličanina izuzetno predstavila ovde. Doduše, to smo i znali. Ove godine su se oni promenili, ekipu dosta pojačali, tako da znali smo da nas očekuje jedna teška utakmica. Posle dve objektivno lakše utakmice imali smo to u glavi da nas očekuje protivnik koji je možda jedan od pretendenta za ulazak i u viši rang. Tako smo se spremali, pre svega psihološki. Mislim da na kraju smo zasluženo i pobedili, jer prosto imali smo tu negde rezultatsku kontrolu utakmice kontrolu rezultata tokom cele utakmice. Bilo je tu i manjih padova, moglo je to da nas košta, međutim, kažem, uspeli smo do kraja da budemo mirni, iako je kriza bila zadnjih 7-8 minuta, dosta izgubljenih lopti, videli ste i sami dosta veliki broj promašenih penala, ali to je isto bilo i na strani gostujuće ekipe, tako da u jednoj ovakvoj utakmici i očekivati je da odluči jedan gol. Zahvaljujem se i svoje ekipi na saradnji. Otprilike sve su ispoštovali što smo se dogovorili, mada ima tu još mnogo prostora za napredak u odbrani, polako sklapamo napad, tako da pregrmeli smo ovu, da kažem, jednu težu utakmicu. Sad nas očekuje gostovanje Orka Beogradu, gde realno, objektivno, mi smo bolje ekipa, ali to moramo naravno na terenu da pokažemo. Igramo i na gostujućem terenu, igramo protiv mlade ekipe koja sigurno nema šta da izgubi, igraće rasterećeno i to može da nam predstavlja i problem. Ali se nadam da posle ove utakmice i posle ove pobede, treće u nizu, da smo dovoljno iskusni i da ćemo tu utakmicu da odradimo onako kako treba i da se kući vratimo sa još dva boda. U sledećem kolu petrovačke rukometašice gostovaće u Beogradu, gde će ih dočekati ekipa Ork Beograd.